Mala sirena. Dobro jutro, majko. Gde su moje princeze? O, obavljaju svoje poslove. Divno si vas pitala moje ćerke, majko. Da, one rastu u lepe i mudre sirene. Šest prelepih princeza sirena su došle polako u kraljičine odaje. Bako, pogledaj kako smo sakupile divne stvari. Kraljica je pogledala u svoju najmlađu unuku. Dete moje, te izgleda ništa nisi donela. Bako, lepo crveno cveće ispred dvorca me čini srećnijom. A najsrećnija sam kad mi pričaš priče o predivnom svetu iznad mora. Vidjet ćeš sve čim napuniš 15 godina. O, bako, ima još mnogo vremena do tad. Do tada će ti sestre pričati šta su videle. Kad je najstarija sestra napunila 15 godina, izronila je na površinu mora da vidi svet. Zdravo, bako. O, drage sestrice, ležala sam na peščanom sprudu na mesečini. Videla sam svetla grada i čula muziku, a videla sam čak i kočije kako prolaze. Uskoro je došlo vreme da druga princeza vidi svet. Kad sam izronila, sunce je zalazilo i izgledalo je kao velika užarena pomorandža. Meki oblaci su prolazili pored njega, a jato graciosnih belih labudova je proletelo tuda. Bilo je kao u zemlji snova. Sad je došlo vreme da i treća sestra izroni na površinu. O, drage sestrice, plivala sam u velikoj reci. Ne možete da zamislite šta sam sve vidjela. Zelena polja, neverovatno drveće i biljke. A vidjela sam i malu ljudsku decu. Ali onda je to stvorenje počelo da trči ka meni i pravilo je čudne zvuke, pa sam brzo otplivala. Deca su se pitala zašto pas toliko laje, pa pretpostavljam da je to čudno stvorenje pas. Uskoro je došlo vreme da i četvrta princeza vidi svet. Ali je bila veoma stidljiva, pa je ostala u okeanu. A, pa, ostala sam u sred okeana. Ali videla sam nestašne delfine kako se prskaju. Bilo je tu i kitova, ali sam se plašila da im priđem. Čekaj, nisi ni prilazila kopnu? Kako možeš da budeš toliko dosadna? Uvek možeš da razgledaš more, ludice. Onda je najmlađa princeza napunila 15 godina. Pa, tvoj san će uskoro da se ispuni. Idi. Princeza je izronila iz mora. A, boja mora je kao smaragd, ledeni bregovi izgledaju kao prelepi biseri. Zvezde na nebu sijaju kao dijamanti na bakinoj tijari. Ubrzo, princezinu pažnju je privukao brod koji je plovio u blizini. Otplivala je do njega i svaki put kad bi je talas podigao, mogla je da vidi ljude na njemu. Oni su pevali i igrali i nešto proslavljali. Kako nose lepu odeću! Odjednom, princeza je videla lepog mladog čoveka sa prelepim brown očima. I dok je gledala u njega, svi na brodu su počeli da tapšu. Princeza je shvatila da je ovo bila proslava njegovog 16. rođendana. On je tako lep! I samo godinu dana stariji od mene. Odjednom, mirno more je postalo nemirno, a veliki talasi i grmljavina su najavljivali veliku oluju. Ogromni talasi su bacali brod unaokolo. I on se prevrnuo. Na njeno iznenađenje videla je da je princ upao u vodu. O, izgleda da moj dragi princ tone u okean. Možda sada mogu da živim s njim. O čemu ja to razmišljam? Ljudi ne mogu da žive pod vodom. Moram da ga spasim. Princeza je panično tražila svuda unaokolo da bi najzad videla princa. Držala ga je svojim nejakim rukama i plivala sa njim ka površini vode. Onda ga je, držeći mu glavu, odvela na plažu. Sljedećeg jutra sunce se ogledalo u mirnom moru.
Princu su još uvijek bile zatvorene oči, ali su sunčevi zraci obojili njegove blede obraze. Princeza ga je poljubila u visoko čelo i zalizala mu je mokru kosu. Odjednom, čula je razgovor mladih devojaka, pa je brzo otplivala i sakrila se među visoke stene. Videla je kad je jedna devojka prišla princu, pa je zatim otišla da pozove i ostale da joj pomognu. Moj dragi princ se budi! O, kako sam srećna! Hoće li se sećati da sam ga spasla? Princeza je polako išla ka dvorcu svog oca. Bila je tiha i nije rekla svojim sestrama šta se dogodilo. Često je posećivala mesto na kom je ostavila svog lepog princa, ali ga nijednom nije videla, pa je postala tužna. Najzad, podelila je tugu sa svojim sestrama. O, draga moja, zašto ovo nisi nikome rekla? Ne brini, naći ćemo način da ti pomognemo. Hvala ti, draga sestro. Plašila sam se da ćete mi se smejati što sam se zaljubila u princa čoveka. Pa, veoma je šašavo. Ali ti si naša sestra i mi moramo da ti pomognemo. Sestrice, moji prijatelji znaju gde je prinčeva palata. Šta onda čekamo? Idemo! Princeze su izronile na površinu u blizini prinčeve palate. Palata je bila veoma lepa. O, te lepe mermerne statue, volela bih da me jedan od njih poljubi. Prestani da se blesaviš. O, samo sam se šalila. Mislim da je bolje da vas odvedem kući pre nego što napravite neku nevolju. Princeze su se nevoljno vratile u svoj zamak. Sada znam gdje moj dragi princ živi i mogu uvek da dođem da ga vidim. Pitam se, da li zna da sam mu spasila život? Princeza je želela da zna više o ljudima, pa je otišla kod svoje bake. Reci mi, bako, jel ljudi nikad ne umiru? Smešno, dete. Naravno da ljudi umiru. Žive kraće nego mi. Kada mi umremo, postajemo pena na površini vode. Ali ljudi imaju besmrtne duše i samo njihovo telo umire. Bako, kako mogu da dobijem besmrtnu dušu? Pa, ako nađeš čoveka koji će te toliko zavoleti da bi te oženio, to može da se desi. Ali dete, taj riblji rep koji imaš i koji je lep u našem svetu, smatra se ružnim u svetu ljudi. Neću tako lako da odustanem od ljubavi. Da vidim da li morska veštica može da mi pomogne. Koga mi to ovdje imamo? Dođi, dođi, očekivala sam te. Znači, princeza hoće da postane čovek da bi osvojila srce šarmantnog princa. O, gospođo, molim vas, pomozite mi. Daću ti čarobni napitak. Otplivaj s njim do obale pre zore. I popij ga na obali i pretvorit ćeš se u lepu i otmenu mladu damu. Stvarno ćete to da uradite za mene? Samo polako, princezo. Kad se tvoj riblji rep pretvori u ljudske noge, osjetit ćeš veliki bol i svaki korak koji budeš napravila će biti kao da hodaš po noževima. Kad jednom postaneš ljudsko biće, nikad više ne možeš da budeš sirena. Nikad nećeš moći da ideš u dubine mora da bi videla svoju porodicu. Oh, uradit ću sve za svoju ljubav. Moja nagrada za ovo će biti tvoj lepi glas. Šta? Oh, kako možete da budete toliko surovi? Pa, ja sam veštica, znaš. Kako ću da kažem princu za svoju ljubav? Možeš da mu pokažeš svoju ljubav izražajnim očima.
I tako je princeza postala čovek. Imala je velike bolove u tom trenutku, ali oni su nestali kad je videla svog princa. A i princ nije mogao da skine pogled sa ovako lepe devojke. Odakle si, lepa damo? Princeza nije mogla da mu odgovori i samo je gledala u njega. Ne možeš da govoriš? Princeza je samo klimala glavom, a kada je video njen uplašen izraz lica, princ je uhvatio za ruku. Hej, u redu je. Mogu da ti vidim u očima o čemu razmišljaš. Hajde sa mnom u palatu. Sirena je nosila lepu odeću i dragocen nakit. Kraljica i kralj su bili oduševljeni njenom lepotom i otmenošću. Svi su uživali u gracioznim pokretima princeze dok je igrala. Ali ona to činila sa velikim bolom. Često bi uhvatila zbunjen pogled na prinčevom licu i jednog dana je pitao. Ne znam zašto, ali izgledaš mi vrlo poznato. Ipak, princ nikako nije pokazivao da je prepoznaje i princeza je počela da gubi nadu. Ubrzo je čula da će se princ oženiti princezom iz susednog kraljevstva. O ne, ako se princ oženi drugom, to će biti kraj mog života kao ljudskog bića. Prinčevo venčanje je trebalo da se održi na brodu. Mala sirena je gledala tužno u okean i odjednom je videla svoje sestre kako joj mašu, a nisu više imale lepu dugačku kosu. Šta vi radite ovde i šta ste uradile sa vašim lepim kosama? Nismo više mogle da gledamo tvoju tugu, pa smo molile vešticu da ti vrati glas u zamenu za naše kose. Mnogo vam hvala, drage sestrice, ali princ će se oženiti drugom. Ti, šašava devojko, idi i reci mu, sada možeš da govoriš. Ne, ne mogu to, čak i ako će mi biti slomljeno srce. Princeza je zaronila u okean, znajući da će da se udavi, jer više nije bila sirena. Neko je video kako skače i otrčao da javi princu. Princ je skočio za njom i izneo je na obalu. Sad sam se setio odakle te znam. Ti si me spasla posle brodoloma. Volim te, draga moja, i ne smeta mi što ne možeš da govoriš. Princ je doveo malu sirenu na brod. Oče, oprosti mi, ali ja ne mogu da se oženim drugom. Ovo je moja voljena. Princ je stavio burmu na prst svoje dragane. I čim je to uradio, princezin ljubki glas se vratio. Draga moja, ti govoriš? Oh, ovo je najsrećniji dan u mom životu. A sada mogu da se radujem divnom životu sa svojim voljenim princom i da vidim svoje sestre kad dođu na pučinu.